Dobro večer, poštovani gledaoci, gledate Problem, sreda, 20 časova, ovo je Studio B. Videli ste šta se sve dešavalo u proteklih nedelju dana, obeležili smo 3 godine od ubistva pokojnog premijera Zorana Đinđića, preminuo je bivši predsjednik Savezne Republike Jugoslavije Slobodan Milošević, to su teme koje obeležavaju ovo vreme u Srbiji. Večeras o tome će govoriti potpredsjednik Srpskog pokreta obnove, gospodin Srđan Sreskovic, dobro večer. Dobro večer. Gospodin Milan Protić, zamjenik predsjednika Demohrišćanske stranke Srbije. Dobro večer, gospodin Protić. Dobro večer. I gospodin Dragoljub Kojčić, predsjednik političkog savjeta Demokratske stranke Srbije. Dobro večer, gospodin Kojčić. Dobro večer. Evo, odmah na početku za vas. Bilo je mnogo priča oko izvršne vlasti, oko predsjednika države, oko toga na koji način će biti obavljena sahrana u Beogradu, da li će biti u Srbiji, da li neće. I gospodin Koštunica, predsjednik vlade Srbije, dao izjavu da je sud omogućio sahranu, da to treba da bude civilizacijski čin u duhu tradicije i da će svi svi treba da se odnose prema tome tako, evo, da čujemo šta je tu u suštini. Pa ne, najvažnije je da društvo u celini, znači bez obzira na političke simpatije, antipatije, na političku biografiju, da li su bili u političkom zajedništvu sa Miloševićevim dobom vladavine i režimom ili su bili protiv njega, mislim da smo mi ovdje uglavnom bili protiv, ali bitno znači da društvo ima jedan odgovor na slučaj. Znači ne da se gleda Milošević kao Milošević, nego da se prosto gleda kao na slučaj i da sve to bude svedeno na onaj zajednički imenitelj koji jedno društvo mora da ima da bi se predstavilo, da bi se legitimizovalo kao civilizovano, kao, ajde da kažem, i građansko društvo. I ono što je za mene isto tako važno, da postoji jedan hrišćanski odnos prema slučaju smrti. Eto, to bi bilo otprilike sve. Dakle, ne radi se ni o izvršnoj vlasti, ni o predsjedniku Republike. Prosto se radi u jednom stavu i meni je drago znači da su sve instance društva od predsjednika Republike preko vlade Srbije i konačno do same crkve sa vrhom crkvene hijerarhije klira i sa njegovom svetošću patrijarhom prosto imali jedan takav, da kažem, odmeren i u tom smislu čini mi se i pravi odgovor. Dakle, krajnje vreme da Srbija bude normalna, uravnotežena zemlja i da ima što manje slučajeva. Eto, ja mislim da je ovo jedan dobar primjer da na kraju, da kažem, jedne karijere i Srbija pokaže da je uspostavila kriterij. Evo, gospodine Protić, čuli ste odgovor gospodina Kočića, isto pitanje. Prvo, ja ne mogu da gledam i mislim da na Miloševića ne može da se gleda kao na običnog čoveka. Čak ne može da se gleda ni kao na čoveka uopšte, jer je on sam izabrao da bude celog svog života javna ličnost i vlastodržac. Prema tome, na njega i mi kao narod i čitava javnost može da gleda samo u svetlu onoga što je radio, jer je onda, ne zaboravimo, dobar deo svog života odlučivao sudbinama miliona ljudi. I stotine hiljada ljudi su stradali zbog te njegove politike i njegovih uverenja. I ta politika i takav život i takva odgovornost mora da budu žigosani i kad je bio živ i da se ponove još jednom onda kad je mrtav. S druge strane, niko nije naneo toliku sramotu i toliku nesreću ovom našem srpskom narodu od Slobodana Miloševića. Nikada Srbi ovako nisu bili ocrnjeni u svetu i to kod svih naroda na svetu kao što su od kad je na čelu Srbije bio Milošević. I najzad, ono što je izrekao patrijarh Pavle mene veoma iznenadilo i razočaralo, a reći vam zbog čega. Zbog toga što izgleda da je patrijarh srpski, koji je po mestu na kom se nalazi najzaduženiji da vodi računa o vernicima Srpske pravoslavne crkve, pridao mnogo veću pažnju, značaj i brigu za jednog nevernika, čak otpadnika od crkve, čoveka koji se odrekao svoje vere, pravoslavni, hrišćanski, i prigrlio jednu sasvim drugu ideologiju. I time u očima svakog hrišćanina, svakog pravoslavca, a na prvom mestu patrijarh, on je bez obzira na svoju ovozemaljsku odgovornost izabrao put propasti, put prokletstva, put pakla. Dakle, on nije rođen u neznanju hrišćansko, nego je to neznanje izabrao. Kad srpski patrijarh progovori o nekrstu, o bezbožniku, o ateisti, otpadniku od vere, o čoveku koji se odrekao hrišćanske vere na taj način, onda svako od nas vernik postavlja sebi pitanje, sasvim normalno, ko je našem patrijarhu bliži? I u kojoj poroci
on više razmišlja i govori. Da li je o poruci Hristovoj, o spasenju, stradanju, patnji i pronalaženju smisla i spasa tako što će se stradati za veru? Ili ima razumevanja za one ljude koji ne samo što su se vere odrekli, nego upravo zato što su se odrekli, ogrezli su u zločinu i zlu. Nije Milošević slučajno postao takav da mu nije stalo ni do jedne kapi krvi, ni do jedne suze, ni do jednog ranjenika, ni do jednog spaljenog sela. Što je tako lako kroz to mogao da prođe i da ni na kraju života ne pokaže ni trunku kajanja, ni trunku griže savesti. Zašto? Zato što nije bio ni hrišćanin, ni pravoslavac. A hrišćanski put je, da ponovim kad moram ja, kao ubogi vernik, običan rab Boži, a neće srpski patrijarh i neće srpske velmože crkvene, da je put spasenja, pokajanja, stradanja, greha Hristovu. Ako su oni to zaboravili, onda se bojim i za ovaj narod i za njegovu crkvu. Bojim se kojim smo mi to putem udarili. Kad se izbrisala razlika između vernika i nevernika, kad naša crkva izjednačava vernika i nevernika, ako joj nevernici nisu i važni. Zašto? Samo zato što su toliku vlast imali na ovome ovozemaljskome svetu. I umjesto da to bude poruka patrijarha Pavla, da nam on uputi upozorenje šta čeka onoga ko se odrekne svoje pravoslavne hrišćanske vere, i kako je lako skliznuti u zlo kad se izgube moralni hrišćanski pogledi i uverenje. On je sam poklekao, sam patrijarh je poklekao. Da li svesno ili nesvesno, samo da završim. Dobro. I poslao poruku pogubnu ovome narodu. Onda kad mu je moralna poruka najvažnija i najdragocenija. I zato se bojim da će mnogi ljudi koje smo pokušali da vratimo i da im usadimo ta moralna hrišćanska uverenja, sad još jedan put u sve to posumnjati, jer reči patrijarha ne dolikuju ni običnog pravoslavca, a kamoli prvog čoveka Srpske pravoslavne crkve i onoga koji sedi na stolici Svetoga Save. Hvala. Gospodine Srećkoviću, vi ste isto deo vladajuće koalicije, imate li vi opterećenje? Vidim, Vuk Drašković je davao izjave koje nisu toliko, da kažemo, bliske drugom delu vladajuće koalicije kao što je DSS. Vi ste mnogo oštriji prema, u odnosu prema Miloševiću, prema Sahrani ovde. Imali ste, da tako kažem, malo delujete kao da niste deo vlasti. U ovom trenutku. Pa Vuk Drašković je prvog onog dana medijskog delirijuma koji je nastao nakon ovog događaja zapravo rekao ono što većina građana misli. I mislim da smo u nekom smislu i tog prvog dana mi bili savesti srpskog naroda. I slažući se sa većinom ovoga, od ovoga što rekao gospodin Protić, sem što ja po mojoj prirodi i definiciji ne komentarišem izjave patrijarha, čak i kada se sa nekim delovima te izjave ne slažem. Pa želeo bi, želeo bi ipak da dam neki malo pozitivni osvrt na budućnost Srbije, jer ne želim da verujem da Srbija ponovo može da se vrati u onaj period mračni u kome smo bili potpuno i politički i ekonomski izolovani. A dobro, recite mi, vi mislim da ste vladi koja zavisi od SPS-a. Morate da učinite nešto. Šta je to što će vlada da učini? Da... Mi jesmo u manjinskoj vladi u kojoj je mandatar premijer Koštunica i da je Socijalistička partija Srbije, kao što i uvek javno govore, ima politički dogovor sa Demokratskom strankom Srbije. Mi smo u koaliciji sa G17+, Demokratskom strankom Srbije i Novom Srbijom. Ali to nema nikakve veze. Dakle, činjenica je da SPS podržava manjinsku vladu sa našim političkim opredeljenjima i sa našim političkim stavovima. Ono što je za nas povodom smrti Slobodana Miloševića bilo najvažnije, to je da država Srbija još jednom vrlo jasno i odlučno napravi otklon prema politici koju je on vodio i posebno prema zločinima koje je naređivao. Dakle, jasno je da je ova sahrana bivšeg predsednika, dakle, privatna sahrana bez državnih počasti, jasno je da ne može i ne sme biti abolicije niti za njega u političkom smislu, nažalost, samo u ovom trenutku, zato što nije doživeo da odgovara za nedela koje je počinio, i to mislim pre svega za nedela koje je počinio srpskom narodu, što je za nas najstrašnije i najtragičnije. I ja se nadam da ovi događaji neće uticati na to da Srbija ponovo krene starim putem.
Ja očekujem da ovaj pritisak snaga bivšeg režima koji traje posljednjih nekoliko dana bude završen nakon sahrane Slobodana Miloševića i nakon toga Srpski pokret obnove će ponovo, kao što mnogo puta do sada činio, pozvati sve demokratske snage, dakle, da napravimo dogovor oko onih strateških pitanja vezanih za budućnost Srbije, a moramo stalno da imamo u vidu da bez obzira na ovu histeriju koju ovih dana vlada u medijima, to je, dakle, nesporna činjenica da je ogromna većina građana Srbije opredeljena za evropski put, a demokratske snage moraju da slede volju građana. Ja se nadam da se ovaj period, mračni period na kojega se, nažalost, podsećamo ovih dana, da se taj period više nećemo vratiti. Dobro, gospodine Kojčiću, SPS je postavljao, da tako kažem, poslednjih dana neke uslove. Rekli su, ako ne bude sahrana u Aleji Velikana u početku, pa ako ne bude dostojanstvena kasnije, i na kraju došli smo do toga da neki ustupci ipak treba da budu učinjeni u kontekstu, da ne kažem ustupci, nego neki potezi treba da budu povučeni u kontekstu povratka porodice i dolaska na sahranu. Ja koliko znam, samo iz medija, da se više spekulisalo o tome, ta čuvena fama oko Aleje Velikana. I, međutim, ne znam, ono, ajde, ako hoćete baš i da prokomentarišemo taj sam fenomen Aleje Velikana, mislim, to isto jedna vrsta zaostavštine iz jednog vremena kada se društvo delilo na povlašćene i oni koji nisu povlašćeni, koji su bili ogromna većina. Mislim da u suštini tu Aleju Velikana, opet kažem kao pojava, stvarima pristupom politički, znači ne pristupom lično u ovom slučaju, stvarno treba nekako baciti, da kažem, u istoriji uopšte jedan takav način odnosa, pa i prema pokojnicima. Ima jedan čak i detalj koji je malo degutantan inače sa Alejom Velikana. Ja sećam, inače, bio sam tada dečak, da kada je pravljena ta Aleja Velikana, da su raskopavani grobovi mnogih mladića koji su izgubili živote na Sremskom frontu, što pucnjem u leđa, što pucnjem spreda. Onda su majke kukale, nemojte to, ali neko je pravio Aleju Velikana. To je Velikana, ja pravo da vam kažem, jedno 80% ljudi i ne znam ko su, to su aparati bivšeg režima, i prosto ako bismo nastavili tom logikom, došli bismo u fragmentaciji, da kažem, svih Srba, nešto što je nama, nažalost, svojstveno. Došli smo do toga ono da sad svako pravi za sebe Aleju Velikana i tako. Mislim da su to bile uglavnom medijske priče, ali ja sam iskoristio ovo da prosto kažem da bi to trebalo suspendovati. Činjenica nekako se stiče se utisku. Ja umetki sam vas pitam, znači, kada se postavlja zahtev za Aleju Velikana, kaže se nije odbio DSS ispada. Kada se postavi zahtev za abolicijom, na primjer, članova porodice, nije odbio DSS. Kada se postavi, znači, nije nikad u pitanju Koštunica, već je neko drugi. I onda, na primjer, vlada, DSS i koalicija partneri... Da vam kažem, nije Demokratska stranka Srbije nadležna ni za Aleju Velikana, ni za koje bilo koje drugo gradsko groblje. Isto tako, nije Demokratska stranka Srbije zadužena za aboliciju. Ona može da ima svoj stav, to je sasvim logično i to je politički. Međutim, postoje nadležna tela, ali ja opet insistiram na nečemu... Nekako je bilo prebacivanje loptice između... Šta je sad kod nas problem? Nivoa vlasti, moram da kažem. Kod nas sad problem, mislim ovako, što se samoga Slobodana Miloševića tiče, on ne utiče prosto činom svoje detencije od kad se našao u zatvoru. Znači, to je već šesta godina, on ne utiče bitno na politiku. Verovatno da postoji neki, da kažem, ne protokolisan je uticaj, ali Socijalistička partija Srbije je ipak efektivno imala neke druge rukovodioce ovdje u zemlji. S druge strane, ja prosto onako moram da pomenem, ajde kažem, teologije radim, mada teologija sa politikom ne bi trebalo da ima puno dodirnih tačaka, osim samo u tome da daje dimenzije moralnog odnosa prema stvarima. Naime, hoću da kažem da je u hrišćanstvu Boži sud, da kažem konačni sud, tako da crkva uvek ima milosrdni odnos prema svakome pojedincu i ne ulazi u procene da li on zaslužio ili nije zaslužio. A što se tiče, kažem, ovoga pitanja koje ste rekli, najvažnije znači da Srbija postaje institucionalizovano društvo. Dakle, da se odluke donose sve više u institucijama i dakle na jedan tipično demokratski, pa u tom smislu što reče gospodin Svetković i na evropski način. Dakle, ako ćemo Evropu po nečemu da prepoznamo, da ju damo identitet, onda je to politički sistem u kome se odluke donose u instituciju. Po eto, mislim, to je ono što mi želimo. Znači, da ne uspostavljam, kažem, lični odnos prema pojavi, nego da kažem da je država ta koja izrasta iz svega, uprkos, da kažem, svim podelama, svim sudarima, svim strastima, svim fragmentacijama, i da u ovome trenutku za našu zemlju, sad ovom je jedna direktna politička poruka i ne bi loše da je strpljivo saslušati. Za ovu zemlju je politička stabilnost odavno već vrlo važna stvar, a ove godine specijalno važna. I ja sam primetio, da kažem, izvesne zlurade note
u celom ovome slučaju oko smrti Slobodana Miloševića, koje promovišu, boga mi, neke medijske kuće, a promovišu i neki pojedinci, kao da bi hteli ponovo da dođe do jedne strastvene fragmentacije sudara u okviru same Srbije. Nama je sad najvažnije znači da zadržimo političku trezvenost i da dozvolim upravo to da institucije rešavaju tako kako rešavaju. Šta ja, da se razumemo, znači, ja sam bio politički protivnik Slobodana Miloševića i njegove vlasti i to vrlo ozbiljno. Pazite, molim vas. Znači, ne samo pozovu ulice, ono, ajdemo sada, ajde svi u napad, nego vrlo ozbiljno. Izdavao sam i novine koje su čak njega kritikovale tamo gde drugi nisu. U nekim sektorima gde je on u stvari zapravo i imao svoj politički identitet i pravio svoj kapital. Ali mislim, kad sam ovo hteo da spitam, ali to nema veze sa ovom situacijom. Gospodin Šutanovac izjavio, kaže, iz vlade je vršen pritisak na Tadića da abolira Miru Marković i da je izvršna vlast htela da dozvoli sahranu uzdržane počasti i da je to bila ideja... To morate pitati Šutanovca, mislim. Ideja bez papira, onako, sad ne znamo šta je sve. Ovde malo da se osvrnemo, ovde su izrečene neke stvari koje su vrlo, mislim, važne za današnju Srbiju i da objasnimo neke elemente svega toga. Čim počne o jednoj zemlji da se govori o stabilnosti, vi znate da je demokratija u problemu. O stabilnosti se govori samo o autokratskim režimima. Čim se pomene ta reč stabilnost, to znači da su slobode prava, slobode ljudi da misle drugačije ugrožene. Što znači stabilnost? To znači drugim rečima da mi sad svi treba da mislimo isto o određenim pitanjima, a ta pitanja su po logici stvari najvažnija, i to da mislimo onako kako misli vlast. Dakle, mi nemamo prava da mislimo drugačije. I mi smo već tim putem pod Koštuničinom vladom prilično zagazili. Dakle, ukoliko bi ja večeras počeo da iskazujem, ili da objašnjavim, ili da branim neko gledište po pitanju budućnosti Kosova i Metohije, ili srpskih interesa na Kosovo i Metohije, koji su različiti od onih koje zastupa Koštuničina vlada, ili predsednik Srbije, ili većina stranaka u Srbiji, ja bi bio karakterisan kao izdajnik. Dakle, već smo krenuli tim putem. I to se meni nije desilo, ali se desilo nekim drugim ljudima koji su o tome govorili. Dakle, to je prva tačka. Druga je tačka to da je Srbina okup. To slušam ja to godina, decenijama. To. Sad nije momena za podele, sad je momena da se svi okupimo. Oko čega? Prvo, kako to da se mi okupimo? Zašto bismo se mi okupili? Zato što smo Srbi. Zato što su nam neki, ne znam, nacionalni, grupni, kolektivni interesi ugroženi. Ne. Ideja demokratije u tome da mi pripadamo istom narodu, da se razlikujemo po najsuštinskim pitanjima. Ideja slobode je u tome da imamo različita gledišta, različite interese, različita uverenja po najosjetljivijim pitanjima. Ko to mene zove na okup? Zvao me tako Broz na okup, a nisam teo. Pa me zvao Milošević na okup, isto tako. Ugroženi nacionalni interesi, nećemo sad prvo Ustav, pa onda izbori, prvo rešenje nacionalnog pitanja, pa onda demokratsko. Ubi se Vuk Drašković godinama govoreći prvo demokratija, pa nacionalni interes. A šta smo mi slušali? Nacionalni interes i nije vreme za demokratiju. Evo danas slušamo to isto. Šta je demokratija? Čim počne priča o instituciji? Šta znači institucija? Evo vam šta znači institucija. Navodno ovoj zemlji je sud nezavisan. Ubiše se da nam dokaže ova vlast kako je odjednom, preko noći, tužilac, sud, skidaju poternicu iz čista mira, bez ikakvog razloga, opipljivo, na zahtev branilaca Miri Marković. Pa onda odjedan po danas, ceo dan rašomon, da li je, kako se zove, da li će je biti oduzet pasoš ili neće? Pa prvo hoće, pa onda neće. Pa onda se kaže da je dogovor politički SPS-a i predsednika vlade da ona dođe ovde na 3 dana i da ne bude privedena. Uopšte ne ulazim u to, kakav je to predmet, o čemu se tu radi, izdata je poternica, još svojevremeno pa jednom skinuta, pa se ona opet nije pojavila, pa onda opet vraćena. Dakle, u kakvoj mi to zemlji živimo? U kakvoj zemlji živimo? U kojoj izvršna vlast može i dalje, evo me je ono najeklatantniji primjer, može i dalje da direktno utiče na pravosudnu vlast. Naravno, niko to ne priznaje. Pa kude ste vi čuli da izvršna vlast kaže jeste, mi smo to radili? A rade. Znači, niko kaže, zvao sam tužioca. Isto kao što je to radio i Milošević. Potpuno isto. Zbog koga? Zbog Mire Marković. Zbog koga? Zbog Milošević. Dakle, opet su oni privilegovani zašto? Ne samo zato. Ne, i tu je poenta. Ne samo zato što ova vlada zavisi od SPS-a. Ne. Da je tako, kam sreći. To bi samo bio dokaz
da su Koštunica i njegova stranka toliko ogrezli u vlasti da su spremni na svaki ustupak. To i nije tako strašno. To je u politici dosta česta pojava. Ne, oni dele ta politička uverenja. Oni su prešli na stranu Miloševićeve politike. Oni misle intimno i otvoreno da je Miloševićeva politika u osnovi bila dobra. Da je to zaista bila odbrana srpskih nacionalnih interesa. Da su Srbi stvarno imali legitimno pravo da na taj način svoje interese brane kako su to činili. Sad hoću nešto vam postaviti kao potpitanje. Čekaj, još gore. Da postoji međunarodna zavera zapadnih sila protiv interesa. To sve misli sadašnja vlast. Apsolutno. E, sad potpitanje. Znači, Tomislav Nikolić kaže, kad ga pitaju SPS, kaže, mi nećemo doći na sljedeću sednicu Skupštine, SPS ako ne dođe, vlada pada, ali oni su odavno prešli na stranu Koštunice i ne pripadaju patriotskom bloku jer su ga pitali da li će doći do objedinjenja patriotskog bloka. Znači, on govori obrnuto od vas. Ne govori on obrnuto od mene, nego, izvinite, šalje poruku DSS-u. A poruka je sljedeća. Vi ste mali i nebitni. U ovom trenutku ste na vlasti, ali posle sljedećih izbora možete da budete vlasti samo ako vas ja budem pozvao u vladu. To je poruka DSS-u. Poruka SPS-u je, nekad smo mi bili vaši manjinski partneri, sad ste vi naši. Dakle, morate, kao što smo mi priznavali vaše prvenstvo u vreme Miloševića, danas vi morate da priznate naše prvenstvo. Dobre su šanse. Zapamtite šta sam rekao. Danas je 15. mart 2006. godine. Zapamtite šta sam rekao. Dobre su šanse da posle idućih izbora koalicija bude radikali DSS-SPS, a DSS može da ispadne iz te kombinacije samo ukoliko Šešeljevci i Miloševićevci budu imali sami većinu i bez njega. Znači, evo da čujemo, pošto se dosta dosilo gospodina Kočića. Pošto je gospodin Stotić ovaj krenuo na jedan moj stav. Znači, mentalni sklop, kao što se. Prvo, da mora da bude jasno, inače, da se ja čvrsto držim načela koje je lepo, elegantno izrekao John Stuart Mill, da ako je celo čovečanstvo na jednoj strani, a pojedinac na drugoj strani, i taj pojedinac ima pravo da iskaže svoje mišljenje koji čitavo čovečanstvo. Dakle, nemojte da imputirate to na okup, da je to totalitarno jedinstvo, tiranski konformizam i tako. Ovdje se radi o nečem drugom. Naša zemlja upravo u ovim danima ima vrlo komplikovane pregovore kada je u pitanju status Kosova i Metohije. Dakle, nama je potrebno ne jedinstvo u smislu populizma, ne primitivno jedinstvo, ono ajmo svi u napad, kao što sam već jedan puta rekao, nego je potrebno jedinstvo... Ne, molim vas, dajte ubiti, ja vas zaista... Ajde da malo treniramo demokratiju. Znači, nama je važno da sve institucije prepoznaju jedinstveni nacionalni interes, jedinstveni cilj, to je zadržavanje Kosova i Metohije u granicama suvereniteta Srbije i mi sad imamo tu predsjednika države, imamo predsjednika vlade, imamo ministra spoljnih poslova koji je u ovome trenutku napravio, da kažem, vrlo veliki radijus kretanja i dobro izabranih ciljeva upravo da bi se na institucionalni način ta politika realizovala. Dakle, to je sve što sam ja rekao. Dakle, da ne učitavate samo nešto što ne stoji. Ja mogu da prihvatim frustraciju da ne učestvujete u tim institucijama vlasti. Pa Bogu za vas, Bogu da ne učestvujete. Pa to je vruć kesten, pa dobro, eto. Nećete snositi odgovornost. Pa taj koji se podmetao, taj nek nosi odgovornost, ali ne zove ceo narod. Mi se podmećemo iz osjeća odgovornosti da neko mora nešto... Pa samo vi izvolite, za vas je vlast očito težak teret, pa ga se odreknite ako vam je toliko težak. Vi recite, mi nećemo više. Za nas je vlast sveti teret. Ja vidim kako to se vidi, kako se ponašaju vaši. To je jasno kao dan. Inače, by the way, nije tačno ni to da DSS ne vodi računa o grobu. Pa direktor novog groblja je kadar DSS. Mislim da bi neki drugi članovi te stranke mogli da nađu tamo posao. Evo ja da se malo uključim u diskusiju, ako je... Evo, izvolite, prihvatite. Mislim da je gospodin Protić... Ide svetlim stopama Tome Nikoli. Mislim da je gospodin Protić sa kojim se ja, pre svega, onako ideološki, onako suštinski, verujem, slažem u velikoj meri u odnosu prema i bivšem režimu i komunizmu kao i sistemu i stanju svesti srpskog društva i građana Srbije u ovom trenutku, da ima malo defetistički pristup vezan za budućnost zemlje i bojim se ako tako budemo gledali i više se žalili, a manje radili, mislim da Srbija neće daleko do dogora. Kada sam pomenuo političku stabilnost, ja sam pre svega imao u vidu, naravno da ove godine treba da rešimo nekoliko problema koje će odrediti našu međunarodnu poziciju za naredni dugi niz godina.
dakle, potpisivanje ugovora o stabilizaciji i pridruživanju, završetak saradnje sa Haškim tribunalom, rešenje budućeg statusa Kosova, ulazak u partnerstvo za mir, ja se nadam da postanemo i kandidati za ulazak u NATO. Nije vam upućena moja primedba za stabilnost. Ne, nisam to, ne, ali kad govorim o stabilnosti, kako, u kom smislu ja gledam? Šta, da sam potpuno, razumeo sam obojicu, ne morate meni ne, da... Ne, ali... Nije bilo upućeno vašoj stabilnosti. Ali šta bi značilo ukoliko se destabilizuje vlada Srbije u ovom trenutku? Dakle, ne, kad dakle, sam rekao da stabilnost je nasuprot demokratiji, to znači da čim se mnogo govori o stabilnosti, time se ograničava pravo na slobodno mišljenje. Ne, ali gospodine Protiću, mislim da niste pravo. Znate u kom smislu, Srpski pokret obnove koja je deo vladajuće koalicije, znate da smo... Ma vi ste u redu, da smo javno govorili o nekim stvarima koje se nama nisu dopadale u tom smislu. Ali kad govorimo o ovim vašim proročkim izjavama kako će izgledati buduća vlast u Srbiji, ja na tako nešto ne mogu da pristanem, prosto kao mlad čovjek koji smatra da Srbija može i mora da postane ozbiljna zemlja. Ja sad apelujem i nas na večeras u studiju i na sve stranke demokratskog bloka da vidimo šta da uradimo i kako da se ponašamo da do toga ne dođe. Jer ukoliko se na vlast bude vratila Srpska radikalna stranka sa satelitima bivšeg režima, složit ćemo se da bi to bila katastrofa nakon koje bi se Srbija jako teško oporavila. Dobro, gospodin Protić je rekao da tu vidi DSS u toj vlasti. Pa ne, naravno da DSS ne spada u tu vlast. Živjeli pa videli. Naravno da ne spada DSS u tu vlasti. Pazite, mi kad gledamo stranke demokratskog bloka, takvi smo kakvi smo. Verovatno nijedna od naših stranaka nije ni idealna i bezgrešna. Svi smo mnogo grešili u proteklih 15 godina, takva su bila smutna i teška vremena. Ja sam bio prisutan, izvini što te prekidam, bio sam prisutan sastanku, to je bio među prvim sastancima posle 5. oktobra. Kad sam čuo Vojislava Koštunicu da pred svima nama kaže, moj je cilj, citiram, moj je cilj da vratim legitimitet Srpskoj radikalnoj stranci. Ja čuo svojim ušima. Ako ne veruješ, pitaj druge ljude koji su bili prisutni. Nisam ja bio jedin. I mi smo svi bili potpuno šokirani. Dobro. Samo bi se još jednu stvar vratio. I gospodin Protić uputio jednu kritiku vezanu za Miru Marković, Pasoš i tako dalje. Mislim da je sramota za sve, i za ovu vladu, i za prethodne dve vlade, što je Mirjana Marković optužena za jedno tako banalno krivično delo kao što je saučešće u davanju nekog stana nekoj dadilji i tako dalje. Što meni u krajnjoj liniji takav čin apsolutno ne zanima. Problem jeste u tome, ali to je bio problem i prethodne dve vlade. Prvi problem je bio zašto je prethodna vlada dozvolila da ona pobegne iz zemlje. Ma slažem se. Ako ćemo na to da se vratimo. Ma sve se slažem. A znamo vrlo dobro što je ona radila. Dakle, vrlo dobro znamo da je ona bila ta koja je naterala Slobodana Miloševića da poništi lokalne izbore 96. 97. Znamo da je ona insistirala da na kontramitingu policija ne odvaja sukobljene strane. Samo da budemo precizni, ona je otišla u vreme kada nije bila DOS-ova vlada, nego je bila tročlana vlada u kojoj učestvovao i SPO. Pa ne, ja nikako ne želim da bio koga, ali znate ipak da je DOS tada praktično držao sve poluge vlade. Greške koje je počinio DOS iz raznih razloga, a najvećim zbog toga što je suviše dugo tolerisao Koštunicu i njegovu stranku u DOS-u, koji su bili glavni kočničari i glavni protivnici onoga što je trebalo da se uradi je plaćeno skupom cenom. Prema tome, to je politička greška koju sam ja video od samoga početka, zato sam prvi iz toga što izašao, što izbačen, kako god hoćete. Jer mi je to jasno bilo od početka. Danas je jasno i svima drugima, tad im nije bilo jasno. Prema tome, meni ne morate to da objašnjate, meni je to bilo jasno u noći 5. oktobra ko je vjera, a ko ne vjera. Kao što ću još jednom da vam kažem, da nikada DOS ne bi pobedio bez glasova SPO-a. I milion puta ću to da ponovim. Izbori 2000. godine su dobijeni zato što je najveći deo birača, inače birača, najodanijih SPO-a odlučio da glasa za nas. I prema tome vaš ulog u toj pobedi je ogroman. Meni je žao što niste bili i formalno zajedno s nama u svemu tome. Ali je ulog koji je dao SPO kao stranka i kao pokret u Srbiji neizbrisiv. Dobro, ali dakle... Hvala vam na tome, nemam što da dodam. Ne, to je istina, to nema hvala, to je istina. Dobro, ali, nastavimo dalje. Znači, ipak, evo, Tomislav Nikolić poziva SPS da... Da ne govorim, naravno, o prethodnim zaslugama, govorim samo o tome. Dajte, gospodine Sarafa, pustite gospodina Nikolića, dakle, Srpska radikalna stranka kao i uvek pokušava da manipuliše, da lešinari, da na mrtvom Miloševiću pokuša da dobiješ 1 ili 2% po jednom njihovom rejtingu. Ja bih stvarno molio da se njima ne bavimo ovdje. To je ozbiljna stvar, znači, u ponedjeljak treba da bude sednica skupštine. Pa šta je ako bude sednica skupštine? Kažem, treba da bude. Nisam rekao da će biti. I traže se njeno odlaganje za 7 dana. To su znači stvari s kojima se manipulišao gospodin Kojičić.
Može to mi nešto da kaže? Ne, pa danas je predsjednik Skupštine rekao da po poslovniku od 7 dana, dakle, može pre odloži, tako? Zahtevanog datuma ima i pravo da podnesu zahtev. To će se sutra znati. Ima jedna druga stvar koja je ovdje interesantnija. Da vidimo mi zašto se ko borio od 90. godine pa na ovamo i zašto se ko borio 5. oktobra. Ja sam se sve vreme borio za demokratsko društvo, a to znači za legitimno društvo. Ja mislim da gospodin Protić ima jedan problem. Da on hoće, ajmo mi na okup protiv njih na okup. Koji su na okupu. Oni jesu na okupu, ali je tu problem. Ja sam se borio za demokratsko društvo u kome uopšte neće biti okupa ni celine, a ni jednoga dela društva, ni jedne polovine društva. Znate što je legitimno društvo? Da sve one koji su ikada bili na drugoj strani od demokratije, koji nisu razumevali šta znači demokratija za političko društvo, toliko vremena integrišete u političko društvo. Pa to vi integrišete. Kad oni, pazite, kad oni... Ja to ih eliminišem. Dobro, ali pa to je problem. Pa to je, naravno, to je vaš problem. Pa vama nije do Srbije, vama je do vaše lične pobede, revanšizma, triumfa. Ne, to je jedini način da se... To nije legitimno društvo. ...način da se spase, nego što je i koštune. Ali nemojte onda nama spočitavati to okupljanje. Pa vi idete na okupljanje. To je nelegitimno okupljanje. Vi tad niste bili u DSS-u, ja jesam. Ja sam tu stranku bio jedan od osnivača. Da je ta stranka od početka imala ovakva uverenja, ja ne bi imao ništa protiv. Imaju oni prava tako da misle. Ono što je indikativno kod SS, to je da se ni jedna stranka toliko nije promenila. Dakle, ni jedna stranka u Srbiji nije prešla tako dalek put od najortodoksnije antikomunističke, građanske, srbijanske, ponavljam, stranke, 92. godine, do jednog od stubova DEPOS-a. Ako se ne varam, tako je i nastalo. Dobro, bilo je tu i potpisnika one inicijative za samostalnu Srbiju. Čekajte, nešto mnogo zanimljivije, gospodine. Sve do toga, da je danas ta stranka bliža Srpskoj radikalnoj stranci, Šešeljevcima i Miloševićevcima, nego što je nama. Mi smo njoj, ja sam njoj veći protivnik, ideološki. Evo, pitajte, ko je vama dalje? Da li je ovaj Protić, jel tako, koji je takav kakav ja, bio je vaš osnivač, pisao program, bio vaš istomišljenik, ne možete da kažete da on za ovih 10 godina ili 12 ili 15 promenio mišljenje. To čak neće da kaže ni moj najgori neprijatelj. Ali će neko drugi to da kaže. Sad ću ja da vam kažem. Evo da ćemo, gospodine. Inače, Demokratska stranka Srbije u koaliciji, dakle, daleko bliža sa Srpskim pokretom obnove, sa Novom Srbijom i tako. Međutim, ako se dobro sećate, ali pašte, krajnje dobronamirno vam kažem, ako možete da budete, da kažem, frajer, mislim, ovako je, pošto se hvalite, ja ste iz centra grada, nisam nija daleko zorčala. Vi i ja smo imali jedan TV duel, ne mogu setiti da li kod Mire Bobić ili na TV Politika pre... Ne sećam se, ali evo, vi ćete da ne podsjetiti. Ja ću vas podsjetiti. Vi ste zaista tada bili član Demokratske stranke Srbije. Posle tog duela vi ste izbačeni iz Demokratske stranke Srbije, zato što ispostavilo se da ja branim teze Demokratske stranke Srbije, a da ih vi niste ukopili. Pa eto, nije tačno. Ja nisam izbačen, to znaju svi u DSS-u, ja sam sam napisao ostavku, a reći ću vam i kad, jer je to bio jedan od prelomnih trenutaka. Da li su vam elegantan izlaz, to je gospodska stranka. Ne, to je bio jedan izvršni odbor povodom prebijanja i hapšenja Vuka Draškovića, s kojim smo mi zajedno bili u DEPOS-u tad. To je bio, mislim, 1. jun 1993. godine. Na tom izvršnom odboru mogu da poređem sve članove DSS-a koji su bili prisutni, a već je bio zakazan miting kod spomenika, kako se zove, Karađorđu, danas ispred Hrama Svetog Save. Ne održali čuveni govor koga se... Mi smo, DSS je doneo odluku da u tome ne učestvuje. Ja sam tad zalupio vrata stranke u Smiljanićevoj broj 33 i pravo odande, peške, otišao na taj miting. Ali sve Srpske liberalne stranke, koliko se sjećam tom mitingu, skoro više niko nije pisao. Znate ko je bio još? Bio Dragan Veselinov. Ali se ne vraćam. Bio i Vladan Vasilijević. Ali govorim od političke strane. Ali nije bitno, prema tom, i posle toga sam napisao ostavku i citirat ću vam šta u toj ostavci piše. A piše sledeće, meni, dakako, više nije mesto u redovima Demokratske stranke Srbije. To je isto. A to da sam ja zastupao stavove svoje, uvek u životu, to je tačno. To je jedino. Dakle, ja nikada u životu svom nisam zastupao ni jedne druge stavove, ni stranačke, ni Perine, ni Žikine, ni Lazine, nego svoje. Kad su stranke bile u skladu sa mojim mišljenjem, ja sam bio njihov član. Kad su to prestale da budu, ja sam morao da odem. Sa svim prirodno, logično i dosledno. Jer meni nije vlast bila najvažnija, ni mini stranka.
nego uverenja koja nosim. Pa kako ćete da menjate društvo ako nemate vlast? To mi nije jasno. Ne moram ni da ga menjam, meni je važno. Pa onda ste vi sebi najvažniji. Ne, meni je važno da izreknem sud. A vi ste sebi najvažniji, priznajte se. Pa dobro, vama je vlast, možda. Meni je to simpatično, čovjek sam sebi važan. Ali vama je vlast, ne, meni je zanimljeno mesto. A vlast je instrument da se nešto uradi. Da, pa se vi žrtvujete tako što dolazite na vlast da biste menjali Srbiju, inače bi vam mnogo lepše. Ja sam bio na vlast. Ja znam koliko je to slatko. Ja znam koliko je to zavodljivo. Ja znam koliko ljudi na to padaju. Uopšte nije zavodljivo. Nemojte da lažem ovaj narod. Ne bi se ljudi otimali za vlast. Ne bi sve davali za vlast. Ne bi se toliko borili da na tu vlast dođu. Ne bi se tako grčevito kao vi sada otimali da na toj vlasti ostanu. U sve moguće političko poniženje, kad to ne bi bilo toliko. Za razliku od vas, imam politički cilj. Ja sam u politici da bih ostvario te političke cilje. Pa vidim kakav je mi cilj. Nacionalno odgovoran. Samo molim vas da prestanete više da ga ostvarujete, jer nam svima, celom ovom narodu, muka pripada od ostvarenja. Ali vidite, taj narod vama da 14.000 glasova, dobro, vaš Batiću, vama je možda 2-3.000 na vas otpada. A drugi se, evo, daju nama, daju SPO-u. Pa ja sam manjina, bi ja vam kažem, meni to što sam manjina, šta ću ja da... Pa nemojte vi onda da govorite u ime naroda. Vi možete govoriti u ime 14.000 ili 3.000. Ja mogu da govorim u ime čije god ja hoću, nećete vi da mi zabranite. Ne, ja o tom narodu... Gospodine Protiću, ma nikom ne zabranite. Ja o tom narodu i njegovim interesima znam malo više nego cela vaša stranka zajedno. Jer se cijelo života time bavi. Pa ide da svega 2-3 hiljade ljudi su prepoznali to vaše znanje. Ja sam u redu, neka je. Pa nemoj da kažete onda više. Ali nije logično da kažete više. Pa kako je bilo sam bio potpuno sam. Ja bih molio da promenimo. Dobro, ali evo, pre nego što promenimo taj diskurs, ono što smo trebali da pokrijemo i pokrećemo, jeste licitiranje oko mesta. Ali se ta batina okreće. Moj gospodine Kojičiću, ta se batina okreće. Pa ćemo da vidimo kad vi ponovo budete u manjini, da li ćete mi isto ovo govoriti što mi govorite sad. Ja se sećam kad je DSS bila stranka s 2%, 3% i ja bio njen član. Jer mene ono, ta manjina me tera celog života. Pa smo opet mislili da smo u pravu i bili smo u pravu. Ne, gospodine Potiću, nema nikakve dileme, znači, ali politička stranka je organizovana grupa ljudi koji ima politički program i boli se da dođe na vlast. Malo smo iskliznuli sa pitanja koja su... A ja bih želeo da se vratimo na temu šta mi danas, kao država i kao društvo i kao političke stranke, treba da uradimo da se ne bi dogodilo ovo o čemu vi govorite, dakle da se radikali SPS vrate na vlast. Ono što je to suštinsko pitanje. Dobro, ali ima još jedno pitanje koje suštinsko jeste licitiranje oko mesta sahrane. Vidjeli smo. Znači, što je pominjano, oslobodioci, Aleja Velikana, svašta je tu rečeno i na kraju porodična kuća, dvorište u Požarevcu. Ja na to mogu da kažem samo jednu stvar. Da pristojni ljudi u ovom narodu u kojem ja živim, iz kog sam potekao, i pristojne porodice, i nekada i danas, imaju, brate, svoje porodične grobnice. Neke skromnije, neke velelepnije, neke raskošnije, neke manje, neke u rodnom mestu, rodnom selu. Ali onaj koji nema gde da se sahrani, to je među Srbima koje ja poznajem velika bruka i sramota. Može čovek da nema kuću, može da nema imanje, ali prvo mora da ima mesto gde će da se sahrani, to je gde su njegovi stari saraji. I tu on pripada. Kad se za bilo kog čoveka postavi pitanje gde će da bude sahranjen, to znači da taj čovek nema ništa. I da nema ni korena, ni porekla, ni pravca, ni puta. I da sad se bira mesto gde će da bude sahranjen. Pa izabro dvorište. Ja ću da vam kažem gde su sahranjeni naši veliki državnici iz prošloga veka. I naši gledalci to vrlo lako mogu da zapaze, zato što su to prve parcele, to su prve grobnice u prvoj parceli, parceli broj 1 na Novom grobu. Jovan Ristić, 2 puta namesnik, ne znam koliko puta predsednik vlade i ministar spoljnih poslova, jedan od naših najvažnijih političara 19. veka, inače predsednik liberalne stranke, njegove porodice je parcela broj 1. Prva na koju naiđe. Porodice Garašanin je 3. ili 4. slagaću vas u tom prvom nizu s desne strane. Vojvoda Mišić je sahranjen u svojoj porodičnoj grobnici gde mu je sahranjen i sin Aleksandar i žena Luiza. Ja ne mogu da razumem, ili mogu da razumem, da je ova Srbija došla dotle
da je imala za predsednika čoveka koji u ovom narodu i koji je stao na čelo ovog naroda i bio vođa ovog naroda i proglašavan za ne znam šta i kako, a koji nema ni gde da se sarađuje. Ja to ne mogu da razumem. Jel to znači da on ne pripada ovom narodu? Jel njegova porodična grobnica na nekom drugom mjestu? Cela suština je bila priče da li uz državne, ne uz državne počasti, da li privatna sahrana, državna sahrana. Ne, ali to je gospodine, mislim... Sarapa suština. Ne znam zašto je mediji toliko nameću u temu gde će biti sahrana. Ne, nameća se, jednostavno se priča o tome. To je njihova privatna stvar. Ono što je suština, dakle, država Srbija jasno rekla da ni na koji način ne stoji iza politike koje je vodio, iza zločina koje je počinio, nema državnih počasti, nema nikakve leve velikana. I to je kraj priče. Ne znam zašto vi uopšte razgovarali o tome gde će ga sad. Nego sad kada god hoće. A ko je to rekao u državi? To je njihova privatna stvar. Kaže ti država Srbija rekla, ali nije baš, ne vidimo da je to decidirano rečeno. Ne, nema nikakva, dakle, vlast. Dakle, nema nikakvih počasti, dakle, pa što se tiče sahrane Slobodana Miloševića, nema. A porodice ga se kanje gde god hoće. Što ne znači da se obolirali bilo čega. Ni on u političkom smislu, ni članovi njegovog porodice, ni članovi njegove porodice u krivičnom pravnom smislu. Ja vidjet ćemo. A šta ako bude ništa, nešto od toga što vi kažete, da nije tako? Ništa im nismo ni zaboravili ni oprostili. Vidjet ćemo šta će još tužilost utvrđivati. Možda ne danas, sutra, ali za 2, 3, 5 godina. Dakle, za ono što se dešavalo u Srbiji i srpskom narodu 90. do 2000. godine, koji je bio najteži i najgori period u novije srpskoj istoriji, će kad tad vinovnici da odgovaraju. To nema nikakve sumnje. Sad možemo da se vratimo na temu da li su izvršene reforme u policiji, pravosuđu, službama bezbednosti, na čemu SP insistira već 5 godina, nažalost još uvijek. Gospodin Jočić kaže, nema bezbednostnih rizika, kad je reč kod Sahrane. Lokupićemo se mi ponovo, Srđane, oko toga. Ja kad sam rekao, ovi će da dođu na vlast, ja nisam rekao da to znači da mi treba da položimo oružje. Ja nisam rekao da to znači da mi treba da dignemo ruke od svoje borbe, naprotiv. Ja sam teo da vam pošaljem poruku da što pre obnovimo front, što pre obnovimo bedem protiv svih onih koji opravdavaju, izbjegavaju, dele, delimično ili potpuno, vrednosti, dostignuća pod navodnim. A koga tu vidite? Rezultate Miloševićeve politike. Tu se potpuno slažem sa vama i se poveza to otvara na uvijek. Su naši neprijatelji nepomirljivi. I Srbija ima šanse da opstane i da živi u budućnosti samo ako to bolesno tkivo, dobro, to bolesno tkivo od sebe odstrani. Kažete... Jer inače će to bolesno tkivo da zarazi ceo organizam. Kažete da je to... To su na prvom mjestu ovi Šešeljevci i Miloševićevci, ali koliko vidim, s time prilično ideološki koketuje DSS. Daj Bože da me one iznenade. Nemojte da pravimo nove frontove. Dobro, znači, ne treba da koji će... Žao, ne pravim nema ja. Potreb. Prave oni. Oni su napravili te frontove, nisam ja to napravio. Ja sam uvijek na istoj strani. Ja, gospodine Podiđu, možete imate mnogo, ja vas i razumijem u pojedinim segmentima, da imate primjedbe na rad ove vlade, ali nema nikakve sumnje da ova vlada je proevropska i demokratska. Ova dakle, vlada, prosto, ako me već prosto je neobjektivna ocjena, ova koliko vlada, to želite ne kažete. Ova vlada u kojoj ste vi manjinski učesnik u manjinskoj vladi i nemate ni jedan resor, osim spoljnih poslova, a i to visi u vas... Nijedan ozbiljni, ja sam pomoćnik ministra trgovina, nemamo neki predstavljeni utjecaj. Šta je sa kulturom? Politički resor. Ma politički resor. Šta je kultura nego politički resor? Ma nije, pa dobro, ajde da ne ulazimo u to, ajde. Ma ne, vrlo je bitno, pa nemojte sebi... Dobro, poslećemo o tome. Mali utjecaj sa kulturom u ovoj vladi, to je činjenje. Šta je ako nije kultura, ne mogu da verujem. U stvari ne zna se čiji je ministar spoljnih posl. I nije ni postojalo nekako. Pitajte Andre Malrova da li je kultura politički resor. Pa to su Francuzi prvo uveli zato što se oni igraju s tim. Gde u 19. veku ministar kulture? Ne pričajte glupost. Ovo sam teo da kažem. Da problemi koje rešava ova vlada su svi do jednog nasleđeni od Miloševića. Ova vlada nema svoju temu. Ona ima Miloševićeve teme. Hag, Kosovo, Crnu Goru, Republiku Srpsku, sve Miloševiće. Evo, Ruska Duma se založila za... I nije nova tema. Imaće ih nažalosti za 5 godina. Nažalost, i ta pitanja rešava tako da se ne oslobađa Miloševićevog nasleđa. Ne oslobađa, nego ga prima na sebe. Od toga što insistira na kontinuitetu. Zašto nas sude? Zašto nas tuže? Na ovom Međunarodnom sudu pravde u Hagu, ne u ovom Haškom tribunalu. Dobro, za Bosnu i Hercegovinu. Nije dobro, nije dobro. Samo da kažem, zašto? Zato što je Koštunica insistirao na kontinuitetu. Mi smo mogli lepo posle 5. oktobra da proglasimo diskontinuitet. Ali nemojte da kažete da je samo Koštunica bio, da je samo Koštunica bio potiško kontinuitet. Samo on. Nije. Pa ja bio prisutan. Evo da čujemo. Samo on je bio za kontinuitet. Ne, ako se... Samo on je bio protiv hapšenja.
Samo on je bio da se ne izvrši rez sa prethodnim režimom. Samo on je bio za to, citirat ću. A bojim se da niste, ne znam zašto, previše ste ostrašili. Evo da čujemo, gospodine. Ljudi, ja bio prisutan, vi niste bili kako vi, da ste vi bili, pa kažete Protić laže. Ali niste bili. Bilo je tu prisutno 20 ljudi. Nek se javi jedan ko je bio prisutan na bilo kom sastanku DOS-a. Od 5. oktobra do, ne znam, 1. januara. Se ne vraćamo. Dobro, primjer, Dušan Mihajlović koji je bio ministar policije i koji nije ništa radio u policiji. Ma najostrašćeniji bio. Pa šta, verujte mi. A zašto ništa nije radio u policiji? Ma čekajte. Zašto Legija vodio kalašku politiku? Ma govorim vam o vremenu. Slušajte o kom vremenu govorim. Dobro, evo da se ne vraćamo. Govorim o vremenu odmah posle 5. oktobra. Svi su bili, svi, do jednog, su bili za to da se ide radikalno do kraja, samo Koštunica nije. I mislite da to... Kad je Koštunica rekao ne, odjedan put su svi učutali i rekli dobro ne. Dobro, evo da se čujemo gospodina Kojčića, čuli ste ovo. Što ne znači da drugi nemaju odgovornost za to što su čutali i pristali na to, ko više ko manje. Mislite da je to zato... Ali je da je Koštunica sve vreme bio kočnica od samog početka, da je imao dogovor s tim vlastima, ja sam dve knjige napisao o tome, evo sad je izašla Druga lica i Naliči. Niko nije demantovao jednu jedinu reč, a mnogo što sam rekao. Prenosio sam tačno šta je ko rekao i u jednoj i u drugoj knjizi. Što neko nije demantovao i rekao Protić laže? Zašto se nije javio neko iz DSS-a i rekao ovo Protićevo, pa ovo laž do laže? Zašto niko reč ne sme da kaže? Zašto? Zato što je istina. Jer ja nisam pisao knjige o onome o čemu nisam prisustvovao, nego samo onom gde sam ja bio i zapisao ko je šta rekao. Evo, Koštunica je od samog početka bio kočničar. Verovatno je sporazum s njima imao odranije. To je moja pretpostavka, jer drugčije ne mogu da objasnim njegovo ponašanje. Dok smo mi sedeli, evo vam još jedna činjenica. Mi smo sedeli u Skupštini grada u noći između 5. i 6. i čekali da vidimo šta će s nama biti oktobra, kad je on, krijući od svih nas ostalih, od svih, otišao s Pavkovićem da se vidi s Miloševićem. Ne samo što je sakrio tad, nego je sakrio i sledećih meseci, mi to nismo znali. Nismo znali. Evo, pitajte ga, imate priliku, da li je neko u DOS-u znao da on te noći ne iz sedišta gde smo mi bili u Skupštini grada, nego iz svoje stranke ili ne znamo dakle, zajedno s Pavkovićem otišao. Evo da čujemo gospodina Kojčića. O čemu mi onda priča? Dobro. Ko je onda izdo revolucije? Evo, gospodine Kojčiću, čuli ste. Ja se inače sećam, ja nemam osjećaj, da kažem, političkog neprijateljstva, ne daj Bože, u odnosu na gospodina Protića. Ali sećam se, recimo, kada je on imao na, čini mi se, televiziji Beograd, jedan serijal poučnih spotova iz novije srpske političke istorije. Na Beka televiziji. Na Beka bilo, tako. To je bilo dobro. Time vi dajete taj nacionalni doprinos. Kada uđete u politiku, vi ne razumete, da kažem, njenu metodologiju. Pa ćete vidjeti. Evo, sad ću dom... Ne, pa moram. Da je kultura politička ministarstva. To prvo da čuje. Pa čak i možda najvažnije. Politika izvire iz kulture, sve izvire iz kulture. Ali nešto drugo je sad ovde bitnije. Umjesto te ostrašćenosti, tog taborskog shvatanja politike, mi protiv vas, fragmentacije, šta ja znam, prva stvar u demokratiji jeste metodologija. To je, definišu se ciljevi. Koji su državni ciljevi? Ako hoćete, koji su nacionalni? To je demokratija. Da, slušajte mi se, dobro. Dobro. Onda se definišu ciljevi, pa se onda kroz demokratski proces, dakle kroz izbore, konkuriše ko će da bude kompetentniji. Znači, da ostvarite ciljeve. Gospodine Protiću, kod vas je problem kompetentno. Pravo viđenje, to tako komunistički ide demokrati. Ali vi se sami ne ponašate politički kompetentno. Ja vam odredim terene na ko možete da se krećete. Pa vi ste toliko ambasadora od 3 mjeseca pokazali da ste kompetentni da se bavite time. To koliko sam ja kompetentno. Vi ste bili 3 mjeseca gradonačelnik pa ste napustili građane Beograda. Pa vi to ne možete procenite, ali vi ne znate nigde vašeg to na mapi. A kamo li da znate što se tamo dešava. Ali izvesno je da znam da ste vi jedini koji opozno sa funkcije. I to tako važno. Pa onda to treba da bude dokaz koliko mi je to. Ja se bojim da zbog ovakvih. I koliko mi vlast nije stala. Da zbog ovakvih razgovora predsjednici radikali vraćaju nam. Šta se događalo u vašem? Pa vi pravite, vi ste već napravili ovaj, kako se zove, pakt sa đavolom i skupo ćete ga platiti. To vaše uverenje o DSS-u, pa ste šta vam ja kažem, skupo ćete platiti. To što verujete ili bar govorite da verujete da su oni deo demokratskog tabora, to ćete skupo platiti, kao što ste i neke druge svoje zablude u prošlosti, što je meni vrlo žao, skupo platili. Jer niste razumeli ko su vam prijatelji, a ko su, ili niste dovoljno dobro razumeli ko su vam prijatelji, a ko su vam neprijatelji. Tako i sad. Vrlo dobro pazite. Moj vam najiskreniji savjet. Kao najboljem prijatelju i bliskom i politički u svakom drugom pogledu. Pazite. Jer
Niste u dobrom društvu. Niste u dobrom društvu. I ljudi s kojima ste ne žele vama dobro. I ne misle o vama dobro. Pa ste čovek koji je mogao da kaže za vašeg predsednika, ja bio prisutan i zato izašao iz DSS, dobio što je zaslužio. Ja čuo to svojim ušima. Još 1. juna 1993. je čovek za koga vi danas kažete da je deo tog tabora. To zna i Vuk Draško. Znamo da su bilo jako puno izjava. To vam je sad, nemojte izjave. Razni, ali razni figure demokratskog bloka koji su bili nekorektni pravo sa polom. Ne, ovo je bilo moralno pitanje. Ali nije jedino. Čovek je bio uhapšen i prebijen. Evo da idemo na... Prebijen. Ajde, neozbiljno pitanje. Dakle, izašli, to je neozbiljno. Ovo je najozbiljnije, jer ovo su pitanja moralno, ovo nisu političko. Ja sam otišao na taj skup ne zbog iz političkih razloga, nego zato što svaki protivnik koji je stradao od Miloševićevog poretka je najmanje što sam mogao da uradim, to je da dignem glas u njegov odbran. A kako se ponaša Koštunica? Setite se. Pitajte Vuka. Nek vas podsjeti na to. I vi se podsjetite s kim ste u društvu i koliko puta vas je taj čovek prevario, slagao i otišao na suprotnu stranu. Milano, ali govorimo o realnoj političkoj situaciji. Da li ima i drugih takvih? Dobro, ali pazite, govorimo o realnoj političkoj situaciji. Kad je ova vlada formirana, postoje ozbiljan problem što nije bilo moguće postići politički dogovor demokratske stranke i DSS. Ma u redu je sve to. Nikog ničije ja interese se ne brani. Ja vam samo kažem, pazite. Pazite. Dobro, sad zastanemo s ovim i kratak reklamni blok i nastavljamo posle. Reklame. Naturoplex. Potpuno prirodan preparat u tabletama za urinarne infekcije. Naturoplex u svim apotekama. Vraćamo se. Molim vas, reklame su prošle. Evo da čujemo i gospodina Kojčića i gospodina Srećkovića. Evo, ja moram inače da odbranim tezu da politika ima veze sa kulturom. Dobro, nećemo sad, imamo mnogo drugih tema, ali ovo što je gospodin Kojčić govorio... Pa samo kod nas je bilo moguće da ljudi koji su bili komunisti na jednom ove preko noći postanu socijaldemokrati. Između komunizma i socijaldemokrati ima jedno 3 metra knjiga ozbiljnih koje čovjek mora da savlada, da ih usvoji i proveno je 50 tona krvi u Evropi u sukobu između te menševici i boljševici. Ili imamo čovjeka koji je bio kroz demokratsku stranku član socijalističke internacionale, na jednom je član liberalne stranke, sam pravi liberalnu stranku. Kakve veze ima socijaldemokratija, ono je čisti politički antipod, ne govorim o kulturi, sa liberalizmom. To je to što je kod nas sve moguće zato što kultura nije temelj. Vidite, u ovom slučaju ja se borim i moja stranka za to da budemo utemeljeni i u kulturi i u moralu. Zato meni Ljušić psuje majku, zato što ste vi vrlo kulturna stranka po istom ovom studiju pre nekoliko nedelja psuo majku. Ja vam nisam sigurno. Evo, gospodin Kojčić, nije da čujemo. Vi kažete vi, ja i moja stranka. Jel ste tako rekli? Pa taj mi vaš... Nemojte stalo da govorite šta se desilo kad ste bili u auli, u toaletu. Nemojte stalo, ja vam verujem. Hoćete ja vama da počnem takve priče da sebi. Ja sam bio u studiju. A taj je zadužen kod vas za kulturu. Dobro, da idemo na ova pitanja. Neukusno ste lično. Ja sam neukusan ovim psom. Neukusno ličan. Ja znam što ste... A onda sam ja neukusno ličan. Ne, ja nikad ne bih tako to čoveče javno govorio. Ta pitanja... Molim vas, nije niko. Evo, nećemo se svi za sebe. Nismo. Dobro, znam. O majkama su samo Đelić i Dinkić svoje vremeno govorili. Ne znam, oni, meni je čovjek u istom ovom studiju. Pa vaš kolega mora da mi se izvinjava, jer on nije teo. I sad taj se bavi kulturu. Pa nemojte, molim vas. Pa čekajte, čemu pričam? Dobro, ono što se nameće kao pitanje kada je reč o slučaju Milošević i o svemu tome jeste i pitanje koje se pokreće oko Haškog tribunala. Vidimo sve češće, Ruska Duma usvaja rezoluciju o potrebi da se Haški tribunal ukine. Šta to znači u stvari? Da, pa oni su, pre svega Ruska Duma ima samo snagu preporuke. Sticajem okolnosti, Konstantin Kosačev, koji je i dao taj danas predlog, on je inače vrlo ugledni ruski parlamentarac i predstavnik Rusije u Parlamentarnoj skupštini Saveta Evrope. Dakle, jedan, da kažem, promišljen čovjek. Oni su verovatno iz svog ugla posmatrali na koji način mogu da problematizuju određene institucije međunarodne zajednice, učinjuju se da je ovo zgodna prilika da im i Hag nameti. Pa znate šta, Hag je odavno, da kažem, problematična institucija, pre svega zahvaljujući samim ljudima koji su nosioci sudskih procesa u Hagu i koji izdržavaju i nose taj sud. Daću jedan drugi primjer, koji je za mene u stvari bio najsporniji. To je taj institut takozvanih sudskih nagodbi u Hagu.
Znači, vi se nagodite, osuđeni ste ili vam preti sudska kazna od 20-30 godina, vi se nagodite sa sudom, oni vam napišu što treba da kažete, oni vam prepolove kaznu. Žrtva toga inače Milan Babić. Dakle, on je očigledno pročitao jedno naručeno saopštenje, čak nije umio da ga pročita koliko je, da kažem, bio sam distanciran od toga, ali je čovjek napravio nagodbu. Oko čega nagodbu? Oko toga da svedoči protiv Srba. Imali smo dva slučaja u Hagu, i Babića i Miloševića. Dobro. Naravno, ali Babić za slučaj Republike Srpske Krajine i odnosa prema Hrvatima tokom one tri godine. Dakle, ako se nagodio, a dobio 13 godina, koliko mu je bila zaprećena kazna? Verovatno da je bilo daleko više. Znači, on je imao očiglednu nagodbu sa sudom. I što se sad dešava? Čovjek doveden u moralni deficit. I on sad treba da se vidi sa drugim ljudima sa kojima sarađivao, recimo sa Milanom Martićem, da se danas gleda oči u oči, a zna, mislim, kakva je njegova uloga. I čovjek na kraju kako završi? Izvrši samoubistvo. Pazite, to je gori greh nego ubiti čovjeka. Navesti čovjeka da drži samoubistvo, to je gori greh. To je kao što... Kao što radikali pozivaju mladića, to ćete. Pa u principu, ja sam protiv pominjanja samoubistva kao bilo kakvog rešenja, bilo gde i bilo kad. Mislite da je Babić naveden na samoubistvo? Apsolutno, njega su okolnosti navedene na samoubistvo. Ne, ali mislim da nije dobro na ovaj način. On je stavljen u situaciju, kažem da se jedemo osjećanje moralne inferiornosti, da se susredne zbog ljudi. Nije, mislim da nije dobro na ovaj. Slobodno volje. Što on nije bio čvrst karakter, pa rekao, neću da sarađujem, idem 40 godina u zatvor, nosite se svi do đavola, idem da služim svoje. Ja mislim da će Hag morati da se dobro pristoji posle svih ovih. Dakle, iskoristo ljublje. I da li ja sada... za to treba da imam razumevanje? Da... A da nemam razumevanje? Znate koliko je to indikativno u Srbiji? Oni koji se najviše busaju u grudi kako se u Bosni i u Hrvatskoj branilo srpstvo. Nikada, ali nikada, ne pomenu te nesrećnike koji su za tu njihovu suludu ideju tamo izginuli. Pominju se samo velika imena. Šta je bilo s Babićem, Martićem, Karadžićem, Mladićem, ne znam, ovim, onim. A šta je s tim momci? Bez imena, nesrećni, kojih više nema. Ali se setio neko da im digne spomen? Pa od ovih para što su dali za ove haške optuženike da odu u Hag, mogli su da dignu najlepši i najveći spomenik tim nesrećnicima koje su ti zaveli i odveli ih u smrt, a danas ne smeju bedni i kukavice da se suoče sa svojom odgovornosti. Tačno to. I da ću vam još jedan, samo još nešto da kažem. Mogu da se digu. Najviše pričate, gospodine Protić. Gospodine Protić, ovo će i vama biti, ako vam ovo ne bude zanimljivo što ću sad da ispričam, više ni reč neću. A dobro, imaće se priliku, ali da čujemo. U svom iskazu nedavnom, s jednog filma koji je snimljen iznad Srebrenice, Ratko Mladić, general, je li tako, kaže ovo, citiram. Ovo, u Srebrenici kaže, ovo je osveta Turcima za bunu na Dahije. A bunu na Dahije digli Srbi protiv Turka. Jer buna na Dahije je izraz narodnog pesnika za prvi srpski ustanak. Dakle, toliko taj čovek nema pojma o srpskoj istoriji, o Srbima kao narodu, da kaže da je to osveta za to što smo mi se podigli protiv Turaka i poveli rat za sobstveno svoje. Eto, vidite, kultura ima veze s politikom. Priznajem, bilo je zanimljivo. Evo, gospodin Kočić kaže, kultura ima veze s politikom, evo. Ja mislim da nije dobro da na ovaj način razgovaramo o Haškom tribunalu, zato što... Nameće se pitanje sve češće, jer vidimo te reakcije. Druga stvar, da li je sada teže pitanje, ali se ne izde na kraj sa zahtevima oko Mladića i Karadžića. Vidimo sad. Ali mi kad čujemo bilo koju benignu informaciju za koje možda za neki naši političari mogu da se uhvate u smislu raspašće se Haški tribunal, kao što je trebao da se raspadne NATO, dakle je bilo bombardovano i tako, to nema blage veze sa njim. Naravno i. A i ujedinjene nacije su to na izdisaju, gotove su samo pitanje vremena. Haški tribunal je ustanovljen odlukom Saveta bezbednosti i za osnivanje Haškog tribunala je glasala i Rusija. To znamo sve. Jedino su Kinezi bili, Kina je bila uzdržana, ali su de facto i oni priznali sud, s obzirom da jedan kineski sudija učestvuje u radu Haškog tribunala. Naravno da je Haški tribunal zbog ovih posljednjih događaja neki prethodnih u velikoj meri izgubio kredibilitet. Ali to ne znači da će na bilo koji način naša međunarodna obaveza time biti ukinuta. Dakle, pitanje saradnje sa Haškim tribunalom je jedno bolno i teško pitanje sa kojim se svaka vlast nerado suočava, jer bi naravno bilo mnogo bolje da se za ratne zločine koje eventualno neki Srbin počinio sudi u Srbiji, a naš je problem kao državi što nakon 5. oktobra nismo uspeli da ustanovimo takav pravosudni sistem koji bi s takvim procesima mogao da se suoči. Dakle, moje pitanje, moj odgovor je na kraju vrlo konkretan. Da, za nastavak euroatlantskih integracija, za nastavak pregovora o stabilizaciji i pridruživanju i za ulazak u partnerstvo za mir, uslov jeste završetak
saradnje sa Haškim tribunalom. Problem jeste u tome što završetak saradnjom sa Haškim tribunalom smo mogli da uradimo još pre dve ili tri godine, jer će navesti kao primer, primer radi, koliko to zvuči gotovo smešno sadašnje vremenske distance. 2001. godine uslov za ulazak u partnerstvo za mir je bio da se smeni Nebojša Pavković. Kako to izgleda smešno sa današnjeg aspekta. Sad su uslovi Karadžić-Mladića, tako? Kada Ratko Mladić bude u Hagu, nakon 7 dana ulazimo u partnerstvo za mir i u roku 6 meseci postavimo kandidat za ulazak u NATO. Da smo u partnerstvo za mir ušli 2001. godine, do sada bi verovatno već bili članica, punopravni član NATO-a, a to bi nam i, to bi dramatično poboljšio našu pregovaračku poziciju kada govorimo o budućem statusu Kosova. Sad vas pitam, molim vas, evo, nakon ova dva slučaja, Babić, Milošević u Hagu, raznih natpisa u štampi, atmosfere koja je stvorena, pitanje Mladića nije tako jednostavno kao ni pre. Nije bilo jednostavno, ali nije pogotovo sad jednostavno kada je rečeno o izručenju. Pa dobro, verovatno i zbog toga. Ali evo, vidite, rok je opet 5. april, kaže se 27. marta Karla del Ponte je ponovo u Beogradu. I vidimo da je Evropska unija nema neke različite samilosti zbog situacije, kako vi kažete, demokratskih snaga u zemlji. U kojoj, i, traži, naravno. Međunarodne obaveze se moraju poštovati. I ukoliko želite da budete deo Evrope, morate da poštujete njihove principe i standarde. Ono što mi kao stranka, odnosno pre svega Vuk Drašković kao ministar spoljnih poslova čini ovih dana, jeste da zbog posebno teške situacije u kojoj se Srbija danas ponovno nalazi, da međunarodna zajednica, odnosno Evropska unija pre svega kao znak dobre volje Srbiji ponude ulazak u partnerstvo za mir bez isporučenja Ratka Mladića. Zato što se čitav demokratski blok i ova vlada, prethodne dvije vlade se stalno nalaze u teškoj poziciji da građanima Srbije treba da objašnjavaju da moraju da povlače neke teške i nepopularne poteze, a oni od toga ne osjećaju direktnu dobrobit, odnosno, da budem konkretan, ne osjećaju dovoljno brz rast životnog standarda. I onda dolazimo u problem da građan nam kaže pa šta će nama ta Evropa ukoliko stalno imamo neke zahteve, pritiske i ucene s njihove strane, kad to učinimo, ništa se konkretno i ne dešava. I upravo problem, ali mi građanima moramo da objasnimo i to je naša obaveza. Dakle, da politički problemi u ovoj zemlji i dalje utiču na razvoj ekonomije. Dok političke probleme, ovakvi kakvi su i teški, ne rešimo, neće biti ni ozbiljnog pomaka na ekonomskom planu. Te obaveze, dakle, vezane za Haški tribunal, moraju da se ispune, svidjelo se to nekom ili ne. Dobro, evo, gospodin Kočiću, čuli ste, znači, Ratko Mladić, peti april... Pa manje više, ovo je suština. Ja jedino što mogu da dodam, naravno, ja ne mislim da će da se Haški tribunal raspadne, ni da će da prestanu da ga finansiraju oni koji su najviše zainteresovani. Ne, nisam mislio na vas, ali generalno se stalno stvara takav utisak u našoj javnosti. Kada su mi mnogo veliki i mnogo važni, a sve će ostalo u Evropi sve to da se raspadne ukoliko se neko suprotstavi. Znate, od svih ovih žalostnih afera koje su uvezane za Haški tribunal, nisu ovo jedine, naravno, postoje neke od ranije. Koje, ako imate neko? Pa ne, mislim na smrt Miloševića, na smrt Milana Babića, to je ipak afera za i skandal za Haški tribunal oko ove rezolucije kod ona Ruska Duma. Znate zašto, zašto sve to može da bude korisno? Ja mislim da će možda i uroditi nekim povijem. Da se sam Haški tribunal na izvestan način ozbilji. Jel, vi imate, recimo, kritike sa vrlo merodavnih i to međunarodnih adresa, recimo po ponašanju Karla del Ponte. Se danas, recimo, ako može da uzme današnju politiku, je da pročita da se u međunarodnim centrima odlučivanja već uočava da Karla del Ponte, žena, ima prosto ambiciju da sama utiče na istoriju. Dakle, sa svođenjem Haškog tribunala u razumije granice, da kažemo granice pravde, ako hoćete i jurističke korektnosti, pravne korektnosti, proceduralne korektnosti, pa čak i pritvorske jedinice u Scheveningenu, sve to može da, kažem, da bude pristojnije i ono što je najvažnije za nas. Pazite, srpskoj strani je isključivo u interesu istine. Dakle, ono što nas brani, ne samo u Međunarodnom tribunalu za ratne zločine, nego i pred Međunarodnim sudom pravde, gde Bosna i Hercegovina podnela, ja bih rekao, nelegitimnu optužbu, zato što su oni koji su podnosili optužbu isključivo iz bošnjačko-hrvatske federacije. Dobro, to znamo. Republika Srpska nije podržala, potpisala. Ona to nije podržala, ali sve to zajedno, da kažem. Nama odgovara da se procedure do kraja ispoštuju, zato što će srpska istina u tom slučaju uvijek da triumfuje. Dobro, i da što pre budemo, što kaže, na jednome čistome terenu, tako da onda svi ovi politički procesi kao euroatlantske integracije, europske političke integracije, uključivanje u partnerstvo za mir i tako dalje, i ako hoćete neke regionalne fuzije, svetska trgovinska organizacija, što su ovako velike zadaci pred nama, da to prosto dobije ovako jednu bolju inerciju i da se brže završi. To je bolje za ovaj narod. Dobro, opet postavlja se pitanje koje je ključno. Bez obzira na sva dešavanja oko Haškog tribunala, na smrt Milana Babića, na smrt gospodina Miloševića, postavlja se pitanje, znači, izručenje Mladića i Karadžića opet. Znači, prve izjave nisu bile
da tako kažem, žalopojke na ono što se desilo u Haškom tribunalu, eto desilo se, ovaj se čovjek ubio, ovaj čovjek je umro, ali mi dalje tražimo Karadžića i Mladića, znači to je neki ne, ja sam rekao, odnos prema to tom problemu iz, koji doživljamo iz Europske unije, SED-a i Havu Haškog tribunala, tako? Ne, to su nezavisni procesi. Ali mislim da mi imamo tu jedan ozbiljniji problem, kad se već pomenula ta reč istina. A to je da postoji samo naša istina, a da ne postoji ni jedna druga istina. I da smo mi na sebe uzeli tapiju na istinu. I da samo ono što mi kažemo istinu. Evo primjer. Pa vi možete Mesićevu istinu da zastupate u Srbiji, ali onda je to vama na dušu. Od kad je, da, onda to znači da postoji da je i naša istina pristrasna, lako je njegova pristrasna. Ma nije, pa o tome se radi, ja govorim o istini kao nepristrasnoj kategoriji. Evo kako izgleda to istinu. Evo kako izgleda ta istina. Kako je umro Milošević, mogli ste da pročitate u 9 od 10 novina u Srbiji Milošević ubije. Jel' tako? A većina napisa je bilo tako. Znate šta, činjenica je da mu nije omogućeno lečenje, insinuira da je ubijen. Ajmo sad redom. Pasivno ubistvo. Ajmo sad redom. Ajde da idemo sad redom. Pa da ovdje čovjek ubije, da ne date lek, to je ubistvo. Pa čekajte malo, mogu li ja da završim? Ne sa vama. O, pa mi vas čekao malo. Da vidimo šta kažu činjenice. Evo, kažem svoj Kočić da je pasivno ubistvo. Čekajte da imamo šta kažu činjenice. Urađena je jedna autopsija koju su radili Holanđani, kažu prirodna smrt infarkt. Dođu ruski patolozi. Pa urade autopsiju, naknadnu. Prvo dođu pa prisustvuju. I naši i njihovi, ovoj holandskoj. Pa svi kažu sve je u redu, nema nikakvih. Ma naravno da nije ubijen, ali ne znam. Sačekajte malo. Pa onda dođu Rusi. Pa urade nezavisnu autopsiju. Pa kažu sve je u redu. Onda se ispostavi šta je bilo. Milošević je neki Mengele koji živi u Beogradu. Lekar, ovdašnji, kardiolog. Mengele, doktor Mengele. Podučio da postoje lekovi kojima može da se ubrza protok leka prosolol, leka za pritisak kroz organizam i da on time može da izazove visok pritisak i pored konzumiranja lekova, da bi, nije dobro, da bi ga na kraju poslali u Moskvu, što je bio njegov cilj. Drugo, pitajte svakog kardiologa, pitajte svakog internistu, ja sam pitao, za kardiovaskularne bolesti ne postoji uopšte hospitalizacija osim posle infarkta. A i to samo na nekoliko dana. Niko nikada nije ostavio u bolnici, stavio u bolnicu pacijenta koji je došao sa akutno visokim pritiskom. Mislite neko da je popije terapiju, slušajte šta vam govorim, pitao sam lekare. Popije terapiju neophodnu da mu se snizi pritisak, odredi mu se potom na osnovu čitavog niza nalaza i procedura, odredi mu se farmakološka terapija i on ide kući. Dobro. Prema tome, zahtev Miloševića uopšte da se leči u bolnici, bilo koje bolnici, je medicinski neopravdan. Ali, rekli ste, znači to što je on hteo da se igra i kocka sa svojim zdravljem, pa doveo indirektno do sopstvene smrti time što se kockao sa vrlo ozbiljnim lekovima i vrlo ozbiljnom bolešću od koje bolovao. Rekli ste sve da bi otišao u Moskvu, tako? Naravno. I to svi kažu. Ma to oni sami kažu. Ko kaže? Pa rekli ruski lekari, rekao onaj, kako se zove, jevrejin lekar, sam rekao, pa njemu je cilj bio da dođe u Moskvu i zato nije pio lekove. Rekao sam ruski lekar. Samo mi, krenuo sam od istine. Mi vidimo samo onu istinu koja nama odgovara. Onu istinu koju govori neko drugi i koja nije u našem interesu. Dobro. Mi ne vidimo. Dakle, kod nas istina je obojena. Ona nije neutralna kategorija, nego je samo ono što služi nam. Sve novine su objavile skoro ubijen, to znam. I, jel sad to laž ili, evo pitam ja, vi kažete, jel to laž ili je to istina? Evo vi kažete, da nije ubijen gospodin Kočić, kaže pasivno ubistvo, evo razložite vi vaš dovođenje naroda u zabludu. Evo. Ja s tim apsolutno slažem, mislim da su mediji generalno jako loše reagovali na sve što se dešavalo u vezi sa Miloševićem, posebno pisani mediji. I to namerno. I bio sam vrlo iznenađen činjenicom što je u nedelju. A ovo što je javni servis na nastavnoj strani, navodno javni servis. Pa čekajte, gospodine, pođite. Evo da čujemo, gospodine Srećko. Evo, izvolite. I mislim da je zaista strašno što je u nedelju, dakle dan posle smrti Miloševića, naslovna strana u svim novinama za mene izgledala zaista šokantno. I mislim da je bilo potrebno negdje 24 sata da se naša politička scena malo povrati, kao da su svi bili knockdown. Jer sem reakcije SPO-a od subote. Pa dobro. Svi ostali su zemljali i delali iznenađujući. Kad umre čovjek bilo gde, pa i u zatvoru, pa u Haškom tribunalu, i pogotovo kad umre neko koji je optužen. Da, ali problem je u tome što je nekoliko lidera stranaka demokratskog bloka davalo izjavu gde je malo falo da zapotu. Što je bilo zaista. A o kome mislite? Aj, reći sad neko. Ja sam bilo iznenađen. Ne mislim na lidere. Rekao da je pogođen čovjek.
Ali, onda ali, za njega i ne sumnjam da je pogrešio. Ali ipak, da, ipak posle... Dobro, ljubav zaborava nema. Ali ipak posle 24 sata čini mi su svi malo poravili i Demokratska stranka i DSS i ostale stranke, pa smo ponovo došli u situaciju da možemo nekako normalno da i civilizovano da rasuđujemo. Mislim da ono što nije dobro, dakle, što mi kao država ovakvom medijskom situacijom i ovim cirkusom koji je vezan, dakle, za cijel ovaj završetak priče o Miloševiću, smo ponovo navukli jednu jako negativnu sliku i ponovo stvaramo jako negativan imidž o Srbiji. Ovakvim svojim ponašanjem mi smo prouzrokovali da su danas u Beogradu predstavnici svih svetskih televizijskih kuća. Ja sam danas dao 7 ili 8 izjava za različite TV stanice iz različitih zemalja. Šta vas pitaju ovdje, čujemo, šta je to njih? Ljudi su zaista začuđeni atmosferom koja je stvorena u medijima. Jer vi kad gledate medije, i danas, mislim na sve medije, i na javni servis ako hoćete, ali i na ostale privatne televizijske stanice. Dakle, velika većina. Dakle, stvara se utisak sada da ovdje da svi građani Srbije i ceo srpski narod da su sada u nekoj velikoj žalosti. I mi šaljamo ponovo jako lošu političku poruku čitavom svetu, pa i sebi samima u krajnjoj liniji. I s jedne strane kažemo, da, mi smo se kao država i kao narod promenili nakon 2000. godine, malo smo se opametili, a onda s druge strane se stvara takva klima da su svi sad opsednuti događajem o Miloševiću. I sad ćemo ponovo, posle, pre 20 dana... Dobro, to je jeste događaj. Pre 20 dana... Ne kažem da je opsednutost dobra, ali događaj jeste. Pa da, ali vidite da znači po 10 sati televizijskog programa na svim TV stanicama je posvećeno tome. Pa nije na svim. Na većini. Pa nije ovdje. Na većini. Dobro. Ali pre nekih 20 dana smo imali jako lošu poruku celom svetu, kada su CNN i Sky prenosili miting Srpske radikalne stranke gdje su lupetali tamo raznorazne stvari i pretili svim normalnim ljudima. I znate šta je bio u potpisu dole na prenosu mitinga? Serbian meeting, srpski meeting, dakle, bez navođenja da je u pitanju Srpska radikalna stranka. I šta mislite, kakvu smo poruku slali? A onda govorimo o problemima što su na strane direktne investicije nisu 2 milijarde dolara, govorimo o Greenfield investicijama, koliko je neophodno da bi za 5 godina dostigli nivo iz 89. godine, a ko će u takvu zemlju da investira? I mi sami prikazujemo sebe na još lošiji način nego što zapravo jesmo. I mi kada gledajte na koji način se govori o Srbiji u svetu. Govori se samo kada se pominju ratovi na bivšoj teritoriji SFRJ i kad je u pitanju Haški tribunal. Nijednu pozitivnu poruku o sebi stavimo ne šire. To je naš ozbiljan problem. Dobro, gospodine Kočiću, vi ste ipak rekli da je u pitanju pasivno ubistvo. Pa ja sam rekao da je Kovačevićova ekipa i Miloševića su tražili da on ide na lečenje u Most. Očigledno da je čovjeku bilo potrebna lekarska, neka ekstra lekarska nega. Da je procijenio da u samoj pritvorskoj jedinici on ne može da je dobio, pokazalo se da je bio, nažalost, u pravu. I to mi je otprilike, ja kažem isto, kao kada bi ovdje neko ležao i tražio hitnu medicinsku pomoć, a mi se pravimo ljudi, nastavimo sa našom pričom. Mislim, to nije korektno u tom smislu. Ne mislim da je to urađeno, Bog zna da li je to urađeno namjerno ili nije namjerno, nećemo ni da ulazimo u to. Na kraju krajeva obdukcija će da kaže svoje specijalne toksikološke. Dobro, sačekaj ćemo da imamo dva rečina. Obdukcija je rekla sve, ne znam zašto sada mi staljamo pod sumnju ono što se dogodilo. Znači, pazite, činjenica je da čovjeka nisu pustili da ide na lečenje. Da li ako je hteo da ode u bolnicu, ako je hteo da ode u bolnicu, on je propustio mnogo prilike 90. godina. Hipoteze, to su činjenice što sam rekao. Ali počnete rečenicu ako. Čim je ako, to je hipoteze. Ne, ali propustio je priliku mnogo puta tokom 90. da ode u bolnicu da posti nekog ranjenika, nekog od onih momaka koji su ostali bez ruku i bez noga. To je potpuno. Dobro, to je jedan. I nemojte da toliko pažnje i celu emisiju posvećujemo čovjeku koji nikada nikome nije izrazio saučešće i nijednu suzu nije pustio nad svima. Ja sam bio njegov najveći kritičar baš po tim pitanjima koji nije. A sad više nije? Ne, ja sam tada, pa kritika se odnosila na period. To što je bilo tempi passati, šta je sad? Nema tempi. Šta je sad? Znači niste sledbenika, tako ko što kaže protiv. Ja sam sada u politici zbog toga da bismo ostvarili neke ciljevi. Ne, ovdje je pitanje Milošević, nije pitanje cilj, kad budu ciljevi u politici. Znate zašto vi pravite karambol u kojoj emisiji? Zato što vi gledate u retrovizor, ono se voze gledajući kroz ove šajbu napred. Vidimo napred. Znači mi smo zainteresovani za bolju budućnost ovoga naroda. Pa vidim kako radite odlično. Odlično radite. Pa sami sebi pljeskate jedini. Pa do Boga mi, ja vidim i šire. Dobro, strpili smo veliki deo tema oko problema Miloševića, vidimo da se tu nije samo on problem je znači scena. Da li strepite, gospodine Kočiću, od Skupštine, od toga što će se desiti u Skupštini Srbije, da li ćete imati većinu? To ne, ja nego nikada ne strepim u tom smislu. Dobro, jedan deo SPS-a je bio problematičan. To nije strepno, sve je život, sve je politika. Imali ste lakše odnose, da kažem, vladajuća koalicija imala lakše odnose sa gospodinom Dačićem. Lakše ste s njim nekako uspevali da
namaknete da kako kažemo većinu. Ja stalno bežim da kažem od toga ličnog, od te hipertrofije, on je ovakav, on je onakav. Ne, prosto, ovdje se radi o tome da postoji jedna politika, da postoje argumenti za jednu politiku i da postoji politička operacionalizacija. Da, ali pogledajte, ipak... Mada, postoji nešto drugo. Postoji problem karakterologije. Evo vidite šta je problem u karakterologiji. Ovo sam hteo da kažem, a gospodin Proc mi se namjesti. Problem je to što nećemo da se naučimo da odslušamo. Ja taman krenem da govorim o Slobodanu Jovanoviću i o jednoj njegovoj studiji koja govorila o političkoj karakterologiji i njenim nedostacima, a on tu kaže, znate zašto se zalaže Slobodan Jovanović i šta otkriva kao najveći problem u našem, da kažem, nacionalnom mentalitetu? To što nismo sistematični, strpljivi i da idemo step by step ili inch by inch. Međutim, ono što mi radimo, i stranka, da kažem, ispred koje ovdje sedim večeras, to jeste upravo tako shvatanje politike. I ono jedino dovodi do rezultata. Sve drugo je dobar vatromet retorički. Gospodine Jovanoviću, je to vaša vlada kad već ima tu moć, bar ga nije rehabilitovao. Dobro, to ćemo... Nego da jednog ratnog zločinca decitira. Bar ste toliko mogli da uradite da bar tog čoveka rehabilitujete pa da kad ga uzimate u usta ne bude on ratni zločin. Podsjetit ću vas. A što to niste uradili vi? Što to vi niste uradili? Zašto smo mi sedeli u vladi pa to niste dali? Niste smeli zato što ste sedeli sa centralnim komitetom, sa Čankom, sa Čovićem, sa Perišićem. Izvinite, ja u toj vladi sedeo nisam. Ali ste bili u DOS-u. Demokršćanska stranka Srbije je podnela... Sa Dušanom Mihajlovićem, pogledajte, da sastavite jedan super poslica od Centralnog komiteta. Ureda, što vi niste? Pa što vi ne sedite? Pa vi ste sa njima vladali. Ali što vi sad vladate? Pa oni nisu s nama. Ali što sad to ne uradite, pa sad nemate njih? Ne, ali zakon, zašto sad? Zakon o rehabilitaciji u procesu... Molim vas. ...zavljanju prava Ravnogoraca i Partizana je uz veliku borbu i napore SFU-a, moram... Ti moram da kažem uz moj doprinos, slično. Evo, lakše ste pregovarali, to sam htio da spitam, pa smo došli do Slobodana Jovanovića, lakše ste pregovarali sa Dačićem, sad ko zna ko će biti akter u SPS-u oko pregovora oko većine skupštine. Sad će s mirom. Ne, sasvim sve jedno. Nema problema. Ovdje je najvažnije, znači, rešavanje problema. Ko neće da rešava, ne mora da rešava, ako hoće, izvolite. Ali dobro, jedan deo SPS-a... Čekaj, samo u ovoj koaliciji, znači, očigledno postoje ljudi koji po političkoj biografiji nisu baš bili uvek na istoj strani i tako. Ali pošto su postavljeni ciljevi, koalicija se napravila oko određenih političkih ciljeva, tu smo se našli, evo, gospodin Srećković, ja, naši se ljudi drugih stranaka. Ali ste zatruzeli uz put Jacu Tomića i Radeta Bulatovića i sve te borce za demokratiju poznate i nekomuniste, ovog Gradimira Nalića, Ljilju Nedeljković, to su sve osvedočeni borci. Ne, nego Čanka. Ja ih slučajno poznajem, suviše, pa Čanak je za njih karijatida, morala, poštenja i dobrog druga. Pa dobro, vi ste izabrali svoje društvo. Nemam ništa protiv, ja sam izabrao svoje. Kako vi kao monarhista rasedite sa Čankom u organizaciji koja zove Petra? Ja sam, zato što ima vas za neprijatelje, a Čanka za prijatelje. Pa to je onda problem u vama. Čovek koji u Čanku ima prijatelja, a ne u meni. On je u velikoj postoji. Naravno, zato što ste vi verolomni, a on nije. Ne. To je suštinska razlika. Vi ste verolomni, ali pitanje monarhije, definišete se kao monarhista u javnom prostoru, nikada niste politički postavili, nego kao pitanje dvorski balove i dvorski spletki. A što vi mislite? Ja prona te dvorske balove, nikad nisam išao to vidjeti. Jedva čekate da idete, tamo me nikad nećete vidjeti, to je jedno. Isključivo tamo. Drugo, vi nekom govorite o tome koji je promenio gradu. Kad ste postavili pitanje monarhije na politički način? Dobro, pa nema. Pa sam neće monarh da bude monarh, ja da ga postavim. On ga ne postavlja, ja da ga postavim. Dobro, nemojte sad. Sam se boja redko ko postavlja to pitanje. A meni spočitavati da nisam dovoljno dobar monarhista, to je stvarno smešno. A Čanak je čovek koji ima reč, koji ne možete misli o njegovoj politici što god hoćete. Ali ja sedim s ljudima koji imaju reč i imaju obraz. A mogu da budu politički protiv. U tome razliku. Bližimo se kraju. Ono što sam htio ipak da izvučemo tu pitanju jeste da li se vi bojite opstanka mogućnosti da vlada padne na pitanju Miloševića. Ma ne, potpuno redovna situacija. Drugo, ja se uopšte ne bojim. Znači, kakav god da je rasplet, pazite, kakav god da je rasplet, politička utakmica se nastavlja. Najvažnije znači da ostanemo dosljednim ciljevima, a sad, da li će to biti u ovoj grupi? I sa Srpskom radikalnom. Ne, verovatno. Potpuno je sve jedno. Evo, da na kraju emisije damo reč gospodinu Srećkoviću, molim vas, gospodinu Srećkoviću, red je. Ja se nadam da je ova priča i odlazak Slobodana Miloševića zapravo završna čin ove naše balkanske tragedije koja je jako dugo trajala i nadam se da je ovo jedan od posljednjih naleta snaga bivšeg režima i
da će snage stranke Demokratskog bloka naći načina da se dogovorimo oko onih najvažnijih pitanja vezanih za budućnost Srbije. Nažalost, stranke Demokratskog bloka su ovakve kakve su. Možda nismo ni savršeni, ni idealni, ali boljih nema i mi smo obavezni da sarađujemo. Naš najveći problem na sledećim izborima biće kako da onu ogromnu većinu birača koji su opredeljeni za Evropsku Srbiju, a koji su u ovom trenutku neopredeljeni, odnosno abstinenti, jer su razočarani stalnim svađama unutar Demokratskog bloka, čemu smo večeras verovatno dodatno doprinjeli. Mislim da moramo da stavimo tačku na to, ukoliko želimo... Pa dobro, nismo... Svađe su prisutne u okviru Patriotskog bloka. Čujemo različite izjave oko... Čujemo gospodin Mrković i napao radikale. Ne vredimo toliko da odvoravate, neće da staviti ni jednu funkciju. Meni, recimo, ja sam par pokazao. Hvala vam na gostovanju. Nadam se da smo bar deo ovih pitanja istrpeli, da smo videli kako se prelamaju politički, da tako kažemo, stavovi različitih opcija i oko ovih krupnih pitanja. Poštovani gledalci, pratili ste problem. Ostanite u Studio B. Prijetno.